I ćao ljudi, opet mene, dobro došli u ovaj video, lajkujte ovaj video, a ako ste pogledali prošli video, ako niste, pogledajte ga i pogledajte celu playlistu o tome kako da zaradite novac na internetu bez ulaganja i tako dalje. Kao što vidite ovde, opet ista aplikacija, ali ovaj put ću vam pokazati kako u stvari se uzima ovde novac. U prošlom videu sam vam rekao, pokazao, sad ćete baš i vidjeti kako ću da uzem novac sa ovih 4 naloga. Zašto imam 4 naloga? Ponovno, zašto da ne? Planirao sam ovde da namestim 4 naloga, novi kompjuter 4 i još na 2 računara još po 4. To bi trebalo da znači da svake nedelje bi imao 3, 6, 9, oko 120 evra bi imao samo da vrtim ove točkiće. Kao što sam bio naveo u prošlom videu, imate razne načine kako se zarađuje ovde, pa jedan od tih je ovaj. Bukvalno uđete ovde, na 7. danu 100% dobijate novac kada spinate, znači vi ovde ovako spinate i dobijate ove G-poene koji vam služe da uđete u takmičenje za izvlačenje što se tiče novca ili još tih poena. Kada spinate jednom i hoćete opet spinati, morate pogledati ovu reklamu, tako oni zarađuju. Možete da skipate, ali ako budete skipali reklame da bi opet spinali, smanjujete vama zaradu i šancu da zaradite više. Tako da nemojte skipati, ja ću otići na drugi nalog gde također imam besplatan spin. Evo, ovo je, vidite, 6. dan, sutra kad budem snimio video vidjet ćete kako 100% dobijamo pare. Ja ću sad ovde spinati ovom videu dokle god ne dobijemo nešto para, što ćemo najverovatnije uspeti u roku od minut, dva. Evo vidite, ovo mi je nov nalog, tek sam na prvom danu. Prvi dan, vidite, već imam 1.45. Ovo radi sistematski. Koliko vi skupljate, koliko spinate, toliko ćete zaraditi. Svako će na početku dobiti 1, 2, 3 dolara i onda to posle ide onako u granicama normale. Zašto to tako? Oni su namestili tako da vi odmah znate, aha, može da se zaradi, a posle vidite da ide malo sporije, ali opet zarađujete. Ali, šta se dešava posle? Vi imate ovaj ovde što vam množi, znači meni je 1.7, 1.7 puta koliko zaradim, toliko dobijem. Što više spinate, što više zarađujete ovih ovde G-tiketa, to više imate šansa da zaradite više i da dobijete više. Ovde vučete novac, treba vam minimalno 10 dolara. Ja sam baš iz tog razloga počeo sa 4 naloga da ispinam što više i da onda na kraju, razumete, ono, zaradim što više novca sa ovim svim nalozima. Zašto da samo jedan guram, kad mogu da guram odmah 4 odjednom? Evo vidite, ovde fali mi još jedan dan da dobijem pare. Verujem da treba oko, neću vas lagati, oko 2 nedelje vam treba za 10 dolara, tako da računajte ono 2 nedelje, instalirate 5-6 browsera, vi za 2 nedelje imate koliko browsera po 10 dolara, ono, ja računam da ću imati nekih 100 dolara za 2 nedelje, s obzirom da sam instalirao sve ovo. Ako mene pitate, odličan je način za zaradu i ono, ne umarate se, samo morate da klikćete. Svakih sat vremena, nekad na svaka 3 sata vam se otvore ovi spinovi, što ja najviše volim da radim, nekako su mi ono najlakši, kliknem dva puta, pogledam video, prebacim na drugi nalog, ispinam tu i tako u krug. Što više, razmišljao sam da namestim program, tačnije može se skinuti program koji, evo ga, vidite, zaradili smo sad ovde pare. Znači, program se može namestiti koji sam ovo radi, snimite bukvalno šta stiskate i program to ponavlja i samo stisnete koliko puta da ponovi. Evo i ovde smo dobili, evo vidite, znači sistemski ide tako da ćete zarađivati novac 100%, možete skipati reklamu kao ja što sam i onda nastaviti dalje. To je to od ovog videa, htio sam samo da vam pokažem da je zarada moguća, ja ću vam snimati kako zarađujem preko ovog svaki dan po jedan video, vidjet ćete dok sam stigao, koliko sam zaradio. I onda zajedno ćemo vidjeti ono, dok li smo stigli, šta smo uradili, pa možete odlučiti i dalje. Također, još jedna aplikacija za zaradu novca vam je HoneyGain. HoneyGain je meni upaljen non-stop na ovom računaru i na ovom i na još jednom. Možete instalirati na telefon, na Mac, na sva čuda. Također, kada šerate vaš link, dobijate bonus novac. Također, što se tiče i ove ovde aplikacije ovde, također, kada se neko
neko registruje sa vašim linkom, vi sad kad se budete registrovali sa mojim linkom, dobit ću 10 dinara, ono 100 ljudi puta po 10 dinara, koliko to dođe, da 1000 dinara, tako da šerajte vaš kod, sad ću vam pokažem kako to izgleda kada ja šeram. Ja sam ga šerao i ne znam zašto, ali registrovao sam se s mojim nalozima i nisam dobio, ali devojka kad se registrovala ovde, vidite, dobio sam. Tako da ne znam kako još to funkcioniše, možda je potrebno malo vremena da se dobije ta isplata, nisam siguran. Ili jednostavno niste IP adresa i onda ti ne da taj bonus jer zna da praviš naloge i to. Tako da, registrujte se, krenite da zarađujete. Ako ništa drugo, možete iskoristiti ovaj novac. Ako nemate karticu, imate PayPal, prebacite taj novac na PayPal. Možete kupiti vama V-Bucks-e, možete kupiti ono što vama treba za internet. Ili se meni javite pa kupite od mene followera, otkud znam šta već. Tako da, ono, s obzirom da mi mnogi traže usluge dolara, ili možda nam pomogneš da nam bušta stranicu i to, ljudi ne mogu pomoći svima, znači ono, i da sam milioner ne bih hteo da pomognem svima, ali kako pomožem svima? Da vam način da zaradite novac. A svi mi pite kako da zaradim novac, kako da zaradim novac. Ako vam pošaljem na Discord link kako da zaradite novac, iskoristite priliku, zaradite novac, spinajte i onda mi se javite, imat ćete 10 dolara, aha, ako dolara može za 10 dolara se uzme 5000 followera, vi imate nedeljno 5000 followera i učinili ste sebi uslugu, niste se isklošarili i nekog molili da vam nešto učini, nego ste se potrudili, zaradili ste vaš novac i kupili ste ono što želite, da nikad niko ne može da vam kaže ono da vam prebacuje koliko vam je pomogao, koliko vam je dao i tako dalje. Tako da, evo vam jedan način kako da zaradite novac, evo dobili smo još 0.10, zaradite ljudi, verujem da mnogi vi ste ono maloletni, tako da ovo možete zarađivati koliko godina da imate, da li bili mali ili veliki, samo izvolite, zarađujte. Javite mi se šta vam treba iz prodavnice, da li 100 followeri, lajkovi, šta god, sve se može srediti. Također pratite ove videe zato što imam još neke aplikacije da vam pokažem kako da zaradite novac, a ništa da ne radite, a nije Honeygain, već običan browser extension koji instalirate i on bukvalno sam lajkuje, followa, komentariše drugima postove na Twitteru i Instagramu. Vi dobijate pare, vi te pare možete ili da uzmete ili da iskoristite kako bi vi vama dodali followere. Tako da, na vama je. Pokazat ću vam tu aplikaciju. Ako, kad ovaj video tačnije sakupi bar ono, brate, 50 lajkova. Tako da, tu sam zaradio oko dolar i bukvalno ono, upaljen mi kompjuter. On zarađuje isto kao Honeygain. Mogu da kažem neki prosek zarade, a da ništa ne radim dnevno mi oko 3 dolara. Sa dve aplikacije na ovim kompjutera što imam. Pa sad vi ovde kad dođete, uđete u kalkulator i začunate 3 dolara puta 365 dana, to vam je godišnje 1000 evra, braćo moja, a ništa ne radite. Nemojte gledati na dane, nego zamislite za godinu dana koliko će vam ta aplikacija zaraditi. Znači, meni za godinu dana ćemo ti 1000 evra samo od toga, ali ti 1000 evra nećete nikad vidjeti tek tako lako ako budete non stop trošili. Moj savjet je da čuvate, da štedite i onda kada sakupite dovoljno da taj novac uzmete. Ili, ako ne verujete već sajtu ili kome već meni, uzmite taj novac i štedite i za godinu dana izbrojite koliko ste uzeli i onda će vam doći u glavu, da kažemo iz dupeta u glavu, ono je, pa zašto da ne, evo te, dok igram igrice mogu da zaradim 1000 evra za godinu dana, pa posle da kupim sebi ne znam ja šta, brate. Tako da to vam je taj fazon, ljudi, ništa brzo, samo lagano, ovo su provereni načini, znate kako ja radim, uvek proverim i pokažem ovde i vidite na šta je. Ako nešto nije kako treba, ostavite komentar, ako ima neki problem, javite se, tu sam da vam pomognem, ljudi moji, i kao i uvek, ljubi dolar, Miša Maloga tamo da niko nije, vidimo se, ljudi, uskoro na streamovima, spremite džepove, spremite pare, bit će iznenađenja za membere koji su i dalje tu, tako da, eto, to je to, uživajte, ljudi, ostatku dana, ljubi dolar i sve najbolje, čao, čao, zaradite pare, javite se meni ako hoćete, potrošite.